Milan Milošević je ušao u Belu kuću kako bi saopštio zadrugarima koji zadrugar napušta zadrugu 5. Milan je rekao zadrugarima da ima više ugroženih. Magdalena je ugrožena. Jesi li se spakovala? Upitao je Milan. Nisam uopšte, rekla ona. Drugi ugroženi bio je Ante Baždarić. Milan ga je upitao da li je pokazao sve što je hteo. Nisam dao ni 15% onoga što sam pokazao, rekao je Ante. Naredni je bio Fran. Naredna koja je ugrožena jeste Tanja Jovićević, rekao je Milan. Milan je podigao i Baneta Đokića, ali i Emiliju Velimir. Ustali su i Limeni i Sale Glumac. Nakon toga Milan je krenuo da spušta za drugare koji su se izbukli. Prva je sela Tanja Jovićević, a nakon nje je seo i Bane Đokić. Milan je rekao i Anteu da sedne. Naredni su seli Limeni i Magdalena, ostali su samo Fran i Emilija, a na kraju je Milan saopštio da je Emilija sljedeća zadrugarka koja napušta velelepno i manje zadruge 5.